Jestem. Dobro. Kepi Kitchen, odnosno Jelena Bogičević, sada nam pravi šta? Pitu sa krompirima i sa slaninom. To niko ovdje ne voli, jel da? Da. M pite ne voli, M slaninica, sve se ti bez veze sastojice. Verujem. Ma znam, da. Sipat ćemo da zagrajemo ulje, pola šoljice ulja. O, pa ide dosta ulja. Pa da, zato što vidjet ćete krompir upija dosta ulja. Dobro. Tu ćemo staviti oko 250 grama mesnatije slanine da propržimo. Mesnatije slanine, dobro. 250 grama. E sad ćeš malo da smanjiš. Loše li je loše? Sad ćeš malo da smanjiš. Da smanjim. Ko je rekao pre početka snimanja, čula sam da je neko bio ovdje od muškaraca, naravno, i da ti je rekao nešto za pitu. Ako nestane, nešto je neko. Vesa, šta je rekao? Ako ne ostane pita, da će... Da ti neće biti. A to su neke pretnje. Ovdje ti je sve ucene pretnje, šta da ti kažem? Ovdje imamo jedan manji prazi luk koji ćemo izblendirati. Znači jedan prazi luk manji. Jeste. Evo. Izvini. Jel pevušiš nekada ti kad si u kuhinji? Pa redko kad. Ne baš on. Više vičem Irina, Irina. A to da. Znam. A ono, mama, mama, mama. Mama, mama, mama. Molim. Onda se ona ovako samo me zagrlja. Ija, i što da radiš? Da, dođe ovako i samo zagrlja i onda ona ide dalje. Ija. E, tako, to ćemo propržiti. Dobro. Malo da bude hrskavija. U to ćemo dodati taj prazi luk, samo vam te zvalim. Dakle, taj jedan prazi luk. Da. Inače, sad baš ima svežeg prazi luka. Da, a uz ovo je... Ima i mladeg luka, može i mladi možda, ha? Može, ali ja stavljam prazi luk baš u pitu da ne bi... Može i drugi bilo koji luk, da mi ne bi ukrao ukus ove slaninice i cijele pite. A, zato. Da, e tako, fino. E, dok se to polako prži, imamo pola kilograma krompira koji ćemo da isto izblendiramo, a vidjet ćete, blendiram da bi to povrće dobilo neku strukturu fila. Aha, evo, da bi... čekaj sam za ovak da kažemo, ovo je nekuvani krompir, da znate. Jeste, da. Pola kilograma, samo si ih iseckala i stavila tu da se blendira. Jeste. Zanimljivo. Da. Vidjet ćete, on će da ovaj, dobije tu strukturu fila, a ta slaninica će onako fino da dođe do izražaja. Zanimljivo. Do sad sam vidjela da krompir rendaju i tako. Da, može, da... može i da se renda, ali ja više volim da... Pa sitnije ovako. Jest, jest. Eto, dobre ideje. I šta sad radiš? E, sada ću da to sve ovdje... A šta je ovo prethodno? To je isto krompir. A isto krompir, nego si njegov napred napravila, da ne bi morala iz dva puta. Pametno, pametno. Da. Praktična si. I to ćemo sve sjediniti tu, malo, kratko vrijeme ćemo propržiti. A nećeš dugo zato što to jednako ide u rernu, jel? Jes, da. Što je dobra ideja, kao fil si sad napravila neki, yes, onako, i to boga mi bogat. E sad će krompir fino da pokupi te mirise. Dobro, sad ću malo da ti pojačam, sad ću može. Da, može. A da, sad će krompir da dobije od slaninice i malo onu mas, da, i... Vrlo zgodno i zanimljivo. Sve mi palo na pamet, nikad nisam pržila na ulju takav rendani krompir. Baš me zanima kako bi izgledao kad bi se samo on tako pržio. Mislim da lepo. I ova pita isto može da u posnoj varijanti samo izbacimo slaninicu i ovako se isto prži. Pa da. Da. Odlično. E, sad ćemo to začiniti. Stavit ćemo biber. U biberu ne može da se pogreši. Krompir voli biber. Stavit ćemo so. Ko voli, može i suve začine. Tako je. E sad se zavisi koliko vam je ta slanina slana. Nije dobro baš ni da se presole. Možda još malo. Da se ne presoli, ma možeš malo. E, da, a za to vrijeme ćemo staviti može ovdje.
Ja ću reći posle šta je. Za to vreme dok nam se to spremalo, ja sam ovde rastopila negde oko 100 grama margarina. Možete bilo koju masnoću, može mast, može ulje. Maslac. Jeste. Ja sam znači 100 grama? Oko 100 grama. Dobro. E, uzet ćemo jednu tepsiju. Ovde imamo kore koje su kupovne, ali su pravljene na plotni. Na plotni? Da. Daj da one vidim. One su kao domaće. Pogledaj, molim te. Zanimljivo. Da, one su malo devlje, mogu i tortilje sa njima da se prave. Da, univerzalne kore. E, dobro, sad ako mi ne možemo da nađemo, pošto nema baš na svakom koraku da se nađu ove sa plotne kore, ali mogu neke druge? Pa mogu, mogu i obične. Mogu? Da, mogu. Dobro. E, sad svaku koru treba da premažemo tim margarinom, ili već kojom masnoćem ste se vi odlučili. Dobro. I ja mislim da je to dobro, Nataša. Što kažeš? Mislim da je to dovoljno. Da, ovo dovoljno, znači ne mora dalje. E, samo ćeš mi nekako da se ja ovako organizujem, oćemo ovde. Znači svaku koru? Ovde, da. Pa će sada stavljaš. Da to deliš otprilike na koliko delova? U principu ovde ima 10 kora. Sad će mi trebati jedna kašika ovde. Znači otprilike na 10 delova. I na svaku koru stavljamo otprilike po 2 pune kašike fila. Aha, ne treba više. Ne, zato što su ove kore tako punije i onda bi to izgledalo onako previše. Da, da, preko bi bilo svakako. Da. I sad kora. Kora, masnoća. A prvo masnoća, ja bih zaboravila tu masnoću. Evo ideju, mi stavimo ovaj maslac u ovo, inače tu već biti masnoće, pa ne mora svaki put. Šta misliš ti o tome? Pa možeš da probaš. Pa da. Ali mislim da ne bi ništa pokvarilo. No da, samo razmažeš ovaj fil i to ti je to. To je to, sad idemo masnoću. Odličan si pomoćnik. Pa da. Tačnije ja tvoj. Zajedno. Da. 2 kašike. Jeste. Evo ga. Već mi se sviđa. Dobro. E da, za to vreme mogla si da mi uključiš... Hoću. Tu ima 1,5 dl vode sa 2 kašičice soli. To treba da provri. Sad ćemo pokazati kako na kraju, kad se pita ispeče, pošto se ona peče malo specifičnije, to je ona rešetka koja vam je obično u šporetu na sredini, kod mene stoji na sredini, ona bi trebala da se spusti najniže, pošto su ovo skoro pečene kore, da ona ne bi izgorele gore. Jasno mi je. Da. I onda dole skroz. Znači skroz na dnu u stvari da se peče. Vraćam se na svoju dužnost. Evo ga. 1, 2. Premažemo. Stavljaj gore. Jeste. A to malo izgužvaš ako bude prevelika. Pa da, pametno. Ništa se to ne baci. Ma, naravno. 1, 2. Premažemo. Sledeća. Evo ga. I još jedna i gotovo. Evo, ona se peče na nekih 200 stepeni. A premaži, izvini. Oko pola sata. Na 200 stepeni, oko pola sata. Jest. I onda 5 minuta pred kraj pečenja mi je izvadimo. 5 minuta pre kraj. Jeste. Izvadimo i sa tom vodom koja je slana, mi nju celu prelijemo. I sad vidjet ćete kako ona bukvalno onako cvrči. I vratimo je na jedno od 5 do 10 minuta još u rernu, da to se upije i da višak masnoće vode ispari. Zamisli, znači to je kao baklava kad se preliva sa šećerom i vodom, sad se ova pita preliva slana sa solju. I vodom. I vodom, da. Ovdje smo rastopili. I onda se još vrati. Da. Pokazat ćemo samo kako to ćemo da je prelijemo sada. Pa bolje, ovu si već prelila. Da. A jes, ja, neće ta već gotova. Dakle, zamislit ćemo da je ovo bilo u rerni. Koliko dugo si rekla? Pola sata na 200 stepeni. Pola sata na 200 stepeni, na najnižoj dole. Da. I onda smo uzeli koliko vode? 1,5 dl. Dakle, 150 ml vode i koliko soli? 2 kašičice soli. I onda to tako lepo prelijemo je celu, ovako, i ono bukvalno cvrči. Vidjet ćete kako sve ta voda sad ne ide, ali ona sva uđe unutra. Dobro. E, u svakom slučaju, to ćemo mi staviti da se speče, neće joj ništa faliti ni tako. A ovdje je jedna već gotova koja je upila svu tu vodu.
Evo, sad ćeš ti da probaš. Vrlo rado ću da probam. A muškarci, samo gledajte. Tako se ječeš kao na truglić, ima da možda da, može kako god. Da. Sad samo da li se... Jede rukama, viljuškom i nožem ili kako? Pa, ako jedeš vruće, onda ti je bolje viljuška i nož. A ovako, ako je hladna, onda kao možeš pičeš. Možeš i ovako. Da. Aj, samo da vidim da li mi je ovo baš odgovarajuće. Da, malo vam je tup nož. Tup nam je nož? Da. A, šta da radimo? Ovo lepo izgleda iznutra. Sad ćemo da probamo. A lako se seče, meka je. Da, meka je zbog te vode upravo. Nikad nisam jela mekšu pitu. E, drago mi je. Uopšte nije. Jako je ukusno. I nije preslana. Plašala sam se. Nije. Meka, meka. Predivna je.